nisu oni, da se nisu obratili. To ne kažemo. I mi ne želimo da zatvorimo 1. maj. Mi hoćemo da radimo, ali ne pod ovakvim uslovima. Jer mi znamo da su ovu fabriku podigli radnici na čelu sa Draganom Nikolićem i ne želimo da to bude put zašto prodato. I kao što je do sad to urađeno.